1-2 akcija, to je taj lajfić, a da vidimo šta se dješava u Bokari u ovim sitnim satima. Da vidimo kako se narod skockao, sredio. Sada je oko pola 9:09, po lokalnom vremenu, naravno. Evo vidite Bukaricu, bakice spremne da popiju kaficu i da poručkaju nešto. Ja sam se toliko najeo, to sam kilogram ribe, znači ne mogu da dišem. I opet sam sad popio jednu Coca-Colicu, prekršio sam, znači ovo je treća Coca-Cola koju sam popio ovde na putovanju, verovali ili ne, idemo vama da vidimo šta ima. Moram da kupim neke tanjiriće, suvenire za moju palaticu. Ono grad je zaista lep. Zaista, zaista. Samo govorim zaista, ovo je nemoguće, majke mi moje.